Eno, kad se završi sa emisije, sve to, na, lepo putovanje. Jedno, onako zasluženo putovanje. Zrenje. Da, sigurno će izme. Mislim, hoću naravno onog rada, nego putujem ovako malo za dušu, da ne gledaj me niko, ne u kino ako treba dodam. I... Nemoj samo u Tokio. Ova bačice, onda možda u prak sa slobom, Deki. Možda odemo na, sigurno ću ići na danas u Baranu, Penađu, na more. Ne, samo da nije budva, ali tako nešto, znači to... Budu ne šolete. Tako soba bude radio. A hoćeš sa slobom da ideš na more? Radit će sloba, sigurno. Da, naravno, jok. A da ćete vi raditi na budu more? Na lopeta je, nisam ni pričala o moru. Gde je zovu? Kakve ponude ima? Teodora će raditi. Neću odbijati. Što se meni tiče, kada budem izašla, ako me pitate za pare... A s kim ćeš prvi sa Sandrom? Pa prvo ću naravno s porodicom, ali Sandra će biti tu. A gde na more? A ne, koga ću prvo vidjeti? Pa to, pa dobro.